Spremaš se negdje? Mhm. Ideš? Mogu se sprati. E, ja pošla dole. To je stalo? Pa nije još. Pa sad ćeš malo. Ne mogu daš po glavi. Koliko imaš propuštenih poziva? 42, ti? 38. Pa da, pa propušteni ti. Koliko đura? 70 u krugu. Pa mogu se malo nervozni, ja? Biće bati. Kakvi bati, da bre? Pa lako, vidjet ćeš. Šta misliš, im dosta? Nek se krička još malo. Evo, stalo je.